I ovo je Stara planina, malo pre sam razgovarao sa Tomom Dominatom. Da. Sve ovo što on, vi radite, to je na neki način skretanje pažnje na Staru planinu, na bogatstvo. Nije ovo samo vaš biznis, ovo je prilika da se sveukupno javnosti skrene pažnja na bogatstvo. Javnost i politika uopšte ne obraćaju pažnju u Staru planinu. Mislim da je baš malo zapostavljena Stara planina što se tiče toga. Inače, veoma lepo, zdravo i da kažem, ljudi posećuju ovo ovde, bogatstvo prirode, i ovi meštani ovde i okolina čuvaju ovu prirodu, da kažem, ovaj predel ovde. I mislim da politika malo treba više da uloži ovde u infrastrukturu, put i tako to, da bi bilo što više posećenije i tako. Odakle je vaša firma i odakle ideja da vi dođete? Firma iz Beograda, a ideja je došla zato što je izvor vode jako dobro. Izvor vode, evo ga ovde. Da. Jesu tu ovi neki silazili, je li to tu? Jeste, da. Išli su neki. Stranci neki. Stoji neki metar tamo, ono, u dubljenu pećini, dalje nisu mogli. I odakle ova pastrmka, kako se to sve uradi? Pastrmka se uvozi ikra iz Amerike, znači su Kalifornije. Samo ikra, da? Da. I onda? Mi hranimo i dalje. Kažu ljudi, gde je pastrmka, tu je bistra voda. Tako je, voda može se pije tamo i može tamo da izlazi u reku. Znači, potpuno je zdrava. Može se pije? Može se pije tamo. Evo ja snimam. Evo, dođi. Ajde. Sve je ova Stara planina, koju ne poštujemo dovoljno. Ajde, hoću da idem za vama.